Sveti starac Josif Isihast. Zašto Bog nekima dugo ne usliši molitve za dobijanje poroda? Bog uvek pomaže i uvek stiže na vreme, ali je trpljenje neophodno. On nas čuje čim ga prizovemo, ali ne onako kako ti to zamišljaš. Ti misliš da tvoj glas nije odmah došao do svetitelja, do naše Bogorodice i do Hrista. Međutim, i pre nego što si ih prizvala, svetitelji su ti požurili u pomoć, znajući da ćeš ih prizivati i da ćeš ih zamoliti da budu tvoji zastupnici pred Bogom. Ti, međutim, ne videvši ono što stoji iza projavljenog i ne znajući kako Bog upravlja vasiljenom, želiš da tvoja molba bude uslišena brzinom munje. To tako ne biva. Gospod traži trpljenje. Hoće da pokažeš svoju veru. Da to ne bude samo molitva koju će neko izgovarati kao papagaj. Čovjek mora da sadejstvuje u onome za što se moli, a zatim da nauči da čeka. Sad se gneviš, očajavaš i tuguješ, misleći da nebeski otac okleva sa odgovorom. A ja ti kažem da će se to dogoditi kako ti želiš, sigurno će se dogoditi, ali je najpre potrebno da se pomoliš od sve duše, a zatim da čekaš. Kada već zaboraviš na ono za što si se molila i kada prestaneš da se moliš, ono će ti doći kao poklon za tvoje trpljenje i čekanje. Kada se moleći i tražeći približiš očajanju, tada će ti se približiti i ispunjenje tvoje molbe. Hristos hoće da u tebi isceli neku skrivenu strast i zbog toga okleva se ispunjenjem onoga za što ga moliš. Ako to za što moliš dobiješ prevremena, tvoja strast će biti neisceljena. Ako budeš čekala, dobit ćeš i ono za što moliš i isceljenje od strasti. Tada ćeš se radovati velikom radošću i vatreno ćeš blagodariti Bogu, koji sve premudro ustrojava i sve čini u našu korist. Sveti starac Josif Isihasta.